Kada govorimo o muško-ženskim odnosima, to je uvek pitanje koje mnoge zanima. Mi smo zato danas odlučili da u skladu sa godišnjim dobom, dakle leto je, letnje avanture, morske avanture, sve nas interesuju, a da li je to nešto što opstaje ili ne, da li je to dobro ili ne, između ostalog, danas će nam reći naš gost. Više puta smo danas najavljivali da će profesor dr. Jovan Marić biti sa nama, tako da evo ispunjavamo upravo. Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli. Bolje vas našao, tako se kaže, jel tako? I sad lepo ste najavili temu muško-ženski odnosi. Evo ja dolazeći ovamo, skuvao sam se sav i nešto razmišljamo o tom znojenju, koje je recimo vrlo interesantno. Dakle, te, nazovimo morske veze ili ljubavi, nešto sam išao putem, pa sam naravno gradski saobraćaj, ja se vozim gradskim saobraćajem i onda gledam Adu i onda razmišljam da li postoje adađijske ljubavi. Sigurno, ne samo da ne postoje, morske, da. Jer kažu da je Ada Beogradsko more, je li tako? Ali verovatno da. I sad tu su dva faktora, to je poznata priča. Jedno je sunce, drugo je toplota. Dakle, sunce je bogatstvo. Mi ovde, možda se žalimo, bedno živimo i tako da i tako da, ali imamo sunca. I to je, ja sam recimo, samo da vam kažem, Švedska, svi znate, i skandinavske zemlje. Oni kad se pojave sunce, dobiju pauzu na radnom mestu da izađu da... Da malo udahnu i da... I tako dalje. Bio sam u Hagu, tri puta veštačio, možda 20-ak dana, sve ukupno, sunca nisam video. U Hagu, Srbije sam veštačio. Tako da sunce nisam vidio, kada je bila varijanta da idem za ambasadorom, a neću, rekao u Hagu. Ali kako li onda u ovim drugim sunčanim zemljama gde je tokom godine konstantno sunce? Ali sunce, zašto je sunce važno za ljubav? Pa sunce je izvor života. I svi znamo kad grane sunce, proleće kod nas posle zime i tako da, sve se budi, dobija se jedna energija, hormoni prorade i to je važno za ljubav. Sunce kao izvor života, blagorodno i ljužačke. Ali je li ljubav jednako avantura? Čekajte, doćemo do toga. Samo da vam objasnim još toplota. To je naša tema, da. Da, zašto je toplota važna? Govorimo sad o morskim, o letnjim ljubavima, o letnjim šemama. Toplota je važna zato što se osobe razgolite, je li tako? Mislim, pokazujem na vas, ali to publika je verovatno konstatovala pre mene. No dobro. I to je oslobađanje opet jedno. To je jako interesantno. Ja sam imao sreću da sam bio u dva navrata po mesec dana u Rio de Janeiro. Oni su srećnici jer 10 meseci su u kupaćim kostimima. 10 meseci. Ona Copacabana, Ipanema, plaže. Kažu da su oni vrlo opušteni, senzualni. Apsolutno. To sam doživeo da recimo vi posle susreta ovako prijateljsko pričate s nepoznatom, neko vas je upoznao, zajednički prijatelj, pričate pola sata, 45 minuta, ona vas posle toga poljubi. Mislim se, čekaj, nešto tu treba da... To neki signal... A vama teško pamet. Signal za mene, naravno, to neki signal za... Ne, kaže, to je znak prijateljstva. Da je bilo prijatno, ugodno i tako doviđenja. I da vas nagradi. I šta hoću da kažem? Dakle, potpuno žive u skladu sa svojim telom. Zapadni čovjek, čovjek savremene civilizacije, ima problem percepcije svoga tela. I ono, please don't touch me, molim da me ne dodiruješ i tako dalje. Oni su opušteni telo, to je toplota. I mi smo preko leta i zato su te morske ljubavi. S jedne strane imate sunce, s druge strane imate razgoličenost. I onda dovoljno uslova za avanturu. Dakle, leto je pogodnije. A noć je treći faktor. I čak bračni partneri, uopšte neki partneri, ako imaju loše odnose i tako dalje, kaže, idite na odmor malo 10-ak dana, bit će vam lepše, bit ćete opušteni, što je tačno. I poprave se i seksualitet, erotika i sve ostalo. E sad noć. Noć je interesantna, i to sam govorio, to, dragi gledalci, treba da znaju, posle 10 sati uveče, to je interesantno, ima jedna instanca u čovekovoj ličnosti, ja ga zovem unutrašnji policajac. To je unutrašnji kontrolor ponašanja. Stručno se zove superego, nadja i tako dalje. Neću se s time zamarati, ili savest naša. Prva instanca koja u čovekovoj ličnosti se umori u 10 sati uveče i ne funkcioniše. Znači, zato roditelji kažu do 10 da si kod kuće. Posle 10 sati su ljudi povodljivi. A šta to znači i povodljivi? Lako vas je nagovoriti, ajde još jedan gutljaj, ajde malo vutra i tako dalje i tako dalje. I naravno, ajde i seks i sve ostalo što ide uz tu priču. Tako da,
čuvajte se i u ostalom saobraćajte će vam reći najviše nesreća i svega ostalog se događa nakon 22 časa. Posle ponoći i sve. Dakle, to je jedno opuštanje, nema kontrole. Kako naš super ego zna da je prošlo 10 uveče? Pa, zamori se, to je instanca, nagoni rade. Ako neko ustane u 3 popodne? To je neka instanca, stvar je, dobro, vi sad navijate za vas koji omladina ustaje u podne i posle podne i onda izlazi. Zato mi krećemo u podne s Grand magazinom. Tačno, izlazi u 11 uveče. Ja sam onda bio, moram i ovo reći, bio sam član neke komisije davno, davno gradske da zabranimo rad kafića posle ponoći. I kaže, ma vi matorci, šta ne dozvoljate da se mi omladina provodimo? Provodite se. Ali se provodite od 8 do ponoći. To je isto 4 sata, kao što sam ja bio mlad i provodio se. Ali malo je 4 sata. Dobro, malo 4 sata. Pa dobro, ajde subota nek bude do 1. 4 sata je dovoljno. I mi smo se tako provodili. A vi izlazite od 11 do 3. Ujutro, recimo, do 4, kako kada. Znači, to pogrešno. Dogovorite se, pa se izlazite. Kaže, niko ne izlazi. Pa dogovorite se na neki način, zabavljajte se. Leto se izlazi čak. To je kasnije, to je naš super ego umorni. Tačno. Što znači, treba što ranije izaći. I što znači da otvorite ovolike oči, sad čitam neki dan, kako beše, rohipnol ili tako, neka substanca se sipa i onda se spava i... Povodljivi ste, ne može da nema kontrole i tako dalje, svašta se nešto događa. Navodno, čuo sam, to su mi pričali na zapadu, svako ide sa čašom u toalet. Ne ostavljaju čašu na stolu. Aha, plaši se da će neko nešto da im sipa. Neko da sipa, možete misliti. Da, neverovatno. Strašno kakva vremena. I sad avantura. Je li to avantura, može li to da traje? Šta kažete? Ja moram kazati, najčešće ne može. Ali ima izuzetak. Evo, ja sam izuzetak, moj sad brak broj 1 je počeo na moru, odnosno počeo u vozu, još to je interesantno. I zamislite da i moja majka i moj otac se upoznali u vozu. To je mnogo interesantno. Dakle, sa prvom suprugom išli smo u Makarsku, Ferijalci, to je bilo čuvena neka Makarska. I onda je to poslije se rascvetala, da kažemo, tu na moru ljubavi, poslije to bio i brak i tako dalje. To može ponekad da traje, ali najčešće ne. Ali čega zavisi da li će to nešto trajati ili neće? Zato što ste na te... Trajanje zavisi od toga jeste li se našli, ne samo na moru proradi ta erotika, senzualnost, rekli smo sunce, golotinja i sve ostalo, ali od psiholoških... Naravno, od psiholoških komunikacija... Ako doživite tu ljubavnu avanturu pre 22 časa, da li to može da se... Da, dobro, traje to, mora da traje, mora da traje to danima i tako dalje, ali je poenta od čega zavisi da će uopšte neka veza da traje. Naravno, to tamo na moru je primarno telesno... Za negde da kažemo psihu, emociju. Svi kažu da je to jako dobro iz više razloga. Prvo, treba se malo izduvati. Opustiti. Ja sam zvao, ne znam sada koliko to sad vama damama, treba da to bude deviza u jednoj fazi života. Ja sam imao fazu života koju sam zvao zakači, otkači. Znači, veza traje neko vreme i onda je vrlo važna jedna rečenica koja je jako značajna. Iscrpeli smo sva zadovoljstva naše veze. Kad shvatite da ste iscrpeli sva zadovoljstva vaše veze, treba prekinuti i ići u neke nove veze. I sad, zašto je to važno? Kako to narodski se kaže, nisam dovoljno izduvao i onda to sada radi u braku, u partnerskoj vezi, onda idu prevare, idu problemi koji nisu dobri. Dakle, treba imati pomoć svatanja. Je li to neki deo sa zrevanjem? Apsolutno. Iskustvo, dakle, interpersonalni odnosi, vi upoznajete. Ja čak mislim da ne možete do kraja upoznati neku osobu, do kraja, ako se nije desilo ono u krevetu. Jer mislim da to tada padaju sve neke barijere, do tada izlazite, pričate, diskutujete i tako dalje. Ali, posle onoga, nekako još korak više je u zbližavanju te dve osobe i vi možete da vidite ko je zapravo ta osoba i da li će to nešto da traje, neće da traje i tako dalje. Mislite da je to merodavno da znamo da li će da traje? Između ostalog, rekao sam, jedan deo je to, mnogo je važniji deo, da li će nešto duže da traje, to su razgovori, priče, intelektualna komunikacija, psihološka i tako dalje, ali
ja sam zagovornik tog biološkog pristupa i mislim da seksualitet, pričali smo o tome, ja mislim da vašim emisijama je, može i tako da se zove, to je dosta važno, sigurno, i vi znate moju tezu da ako seks je dobar, to je samo 10% braka i održivosti braka. Ako je loš, to je 90% tog braka. Znači, nema od toga ništa ili veze neke i tako dalje. Ima pokušaj da se to popravi i to može da se popravi i tako dalje. To je neka druga tema. Dakle, najčešće iskustvo je pokazalo da te morske veze, zašto smo natempirani, to je treći faktor zašto nam je lepo. Mi kad odemo na odmor, mi smo prosto programirani da nam bude lepo. Mi kaže, i mi sami sebe teramo. I otvoreni smo ka svim tim nekim, da kažemo. Komunikacijama, manji su zahtevi, idemo da se provedemo. Manji kriteriju. Pa nikad neću zaboraviti, recimo, svetim se tako mojih nekakvih ti morskih veze, evo sad mi je palo nešto na pamet, pa to bili nemice, česte, jel tako, ja sam znao. Evo, to trajalo dok ste bili na moru samo ili se nastavilo? Pa govorimo o moru i nekog moga hrvatskog mora. Neću reći našeg mora, jer sam po pravilu išao na naše more, voleo sam, pa kad sam bio ambasador u Južnoafričkoj republici i sad ima bol na Braču, ne znam da li znate bol na Braču, onaj šiljak, rat, zlatni rat, divna jedna. Ja u ambasadi, u pretoriji, hrvatske ambasade, kaže, jao, bol na Braču. Mene pita konzultamo, neki, ne smijem da kažem neku ružnu reč za njega, otkud vi, kaže, ambasadore, znate da je to bol na Braču? Pa rekao, ja sam stalno voleo da letujem na naše moru. Kako vi to na naše moru? Pa rekao, znate, u Beogradu kad vas pitaju, mi smo nekad letovali Palma de Mallorca, uvijek Grčka, Italija, svašta. Rekao, ja volim naše more, ostrva i tako dalje. Nikad to nije bilo, kaže, vaše more. To uvijek bilo Hrvatsko more. Dakle, vi ste sada politički korakni. Ne vredi, rekao, više da pričamo. To su sad neke druge teme, da. Dakle, šta ste da kažem, i tamo neke nemice, sećam se, i tako ja upoznam, vide ono to morska avantura, otprilike, kad ona sutra putuje. Šta se onda dešava? I šta se dešava? Pazite, što ja mislim, šta sutra putuje, nema veze. Kad njena drugarica, što je tu bila jedna, dve su bile, jedna je bila interesantna, ta se bio, ona njoj kaže, služaj, kaže, a bolje i jedno veče lepo nego ni jedno. To je, vraćamo se na ono vaše. Da li je bolje još jednom ili bar jednom? E, tako je, da. I ovo je bilo bar jednom i tako dalje. Znači, bar jednom. I ona me prosto, ja sam isto splasnuo kad sam čuo da sutra putuju. Šta rekao, tu sad gubim vreme. Jel ste se čuli više ikad? Nismo, nažalost. Nikada. Dobro, tada je bilo drugačije. Nije kao sada Viber. Nije bilo kao sada, da, sad je Viber. To je lako, to olakšava značajno komunikaciju. Ali eto, to su te morske veze koje, kažem, čovek je natepnut, to je sljedeće važno. I nekako, kao da su lakši, blaži kriterijum. Da pokušamo da odgovorimo na neka pitanja naših gledalca pod broj 1. Da li mislite da su svi spremni za te ljubavne avanture ili emotivne, onako te osjetljivije duše ipak nisu? Sad slušajte, ako vi idete na more, idete na odmor, obično je to more najčešće, je li tako? Rekli smo to, blaža, golotinja, kupanje, sunce. Pa sunce, sve ostalo razgoli. Količenije, ajde da tako kažem, ne pominjem toples, ima i toga. Je li to preporučljivo za emotivno osjetljive duše? A mora u startu da zna da to... Traje na moru. Traje na moru dok ste na moru. Ne, i sad ide to onda priča. Zašto ja recimo voleo da idem, to je sad interesantno, da idem u Rovinj i tu u Makarsku. Tu su dolazili u neko vreme koje vi ne pamtite, ne znam da li uopšte znate Hrvatsku, gde je, šta je... Kako ne kažete na onu plažu u Rovinju? Pa ja pretpostavljam da ste vi mlade i da iz vremena rat počeo, imali ste 5 godina. To ne, ali znamo sad iz ovog vremena, da. Iz novog vremena. Pita mene jedna devojka, profesore, jeste vi bili nekad u Dubrovniku? Rekao, devojko, šta vi mene pitate? Kada me pitate, da li sam nekad bio na pijaci, mislim. Ona nikad nije bila u Dubrovniku, ne znam šta je Dubrovnik i tako dalje. Dakle, te morske veze su najčešće, rekao, kratkotrajne. Ali vi kao psihijatar, da li ih preporučujete emotivnim dušama? Emotivne duše će da pate ako ih ponese to. 100%. I ostaće onda neka, i još ako krene ovo što ste rekli, dopisivanje, Skype i tako dalje, ako je distanca. Ja sam počeo priču da sam voleo da letujem u Rovinju i Makarskoj, jer su tu letovali Beograđani, a ne Crikvenica, ne znam, Poreć, jer su tu bili Zagrepčani. I onda šta ću ja sad upoznam neku Zagrepčanku, ma nema toga ništa, ali tamo ću upoznati neku Beograđanku, pa možda se veza nastavi u Beogradu, ili tako? Ali onda bi mi po vašoj priči rekli da ste vi bili emotivac.
Obično muškarci vole da upoznaju strankinje kako ne bi imali kontakt sa njima nakon mora. Pazite, ja zastupam tezu. Ako vam je bilo lepo, da. A bilo je lepo ili bude lepo, recimo tih veza, zašto da se to ne nastavi? Zašto da se nešto što je lepo ne nastavlja? A šta ako ste zauzeti, recimo, i desi vam se tako neka avantura? To je sad jako interesantna tema. Ja sam smatrao, pošto sam bio često i zauzet u tri braka, ali sam bio i često slobodan između brakova, pa sam voleo da imam, tako imam neke čudne definicije, na primjer, najlepši život, period života je između dva braka. I ja se slažem. Vi se slažete, da. A da li se slažete s ovim? Kaže, a najbolji seks je u braku, ali ne sa svojim mužem. A, to ne znam. Tako kažu neke, odlično, malo sam vas provocivao i dopada mi se vaša reakcija, vrlo jasna i neverbalna, ne samo verbalna rečima. Možete nam reći van kamera što znači taj neverbalni pokret. Pa neverbalno, jasno je pokazala jedan izraz gađenja, to me ne zanima, sve je to jasno i to je dobro. Dakle, naša tema je bila koliko će to da traje ako je lepo, trajaće. Tema, ako ste zauzeti. Tema, ako ste zauzeti. Istraživanja pokazuju, zamislite, ja sam mislim da uvijek lepo kažem, slobodan sam, računam, otvoren sam za neke komunikacije. Ne. Interesantno je to. Mnogo više intrigira i muškarce i žene zauzeta osoba. Zamislite kako je to ispitivanje pokazalo. Ako želite da nađete partnera, recite da ste zauzeti. Zabranjeno voće je najslađe voće. Zamislite vi to, meni to u početku zvučalo nelogično, a onda ima to neke veze. Ovaj slobodan, ko zna šta je jurca tamo, dobit ću neku infekciju možda od njega, na primjer, pa onda zauzet, pa ovaj zauzet sigurno ima jednu partnerku, to ovako malo sa strane skodno. A dobro, da ste nešto spomenuli, također je jako važno reći da prosto ljudi obrate pažnju na to šta rade na tim morskim avanturama. To je, evo sad kažu ginekolozi da i urolozi za muškarce naročito, da se vraćaju sa mora i na moru često dobiju neke infekcije koje nisu, Bogu hvala, ta SIDA, odnosno HIV, ali neke tako banalnije infekcije, polno prenosive bolesti, dobijaju. Tako da tu treba biti oprezan zaista, to je nesporno jer ne znate dovoljno tu osobu. I onda ja obično kažem, muškarci su tu, to je isto interesantno, često nestrpljivi, na moru pogotovo jer znaju tu sam 10 dana, 15 dana, ode to proleti, daj prvo veče, šta može, može. Međutim, devojka, muškarci su nestrpljivi, htjeli bi sve prvo veče. Devojka treba da kaže, ako joj se čini partner, a da ga malo zadrži, ovo je po mom shvatanju mudro, ne znam šta vi sad mislite kao iskusne dame, slušaj, ti se meni dopadaš. Ja sam sigurna da ćemo mi voditi ljubav. Ali ajde malo još da izlazimo, da se malo bolje upoznamo. I on je dobio, čekajte, i on je dobio zeleno svetlo, što je nama muškarcija važno, aha, ovdje će biti nešto, pa dobro, da izađe još to tri puta sa njom, a vi ćete za to vreme da procenite je li on prava osoba. Tako, i da kupite vreme. Da kupite vreme, a zadržite ga pored sebe, jer on ako vidi oče, neće, o, ma neće da gubim vreme, idem tamo. Ali ako ide sutradan kući? Onda ide ova priča koju meni rekla Nemica, bolje jedno lepo veče nego ni jedno. Bar jednom nego nijedno. Pa lepo, zanimljivo, da. U svakom slučaju preporučljivo je imati, ali voditi računa sa kim. Znate šta je preporučio? Čak bračni terapeut, ja sad nisam, moram priznati neki bračni terapeut, meni je čerka rekla da sam razvodni terapeut, to lepše zvuči zbog ovih razvoda, ali kažu da je dobro otići na more, to jest na letovanje, nije sad bitno da li je more ili ne, ponekad partneri da odu odvojeno. I da se malo požele, da malo budu sami 10-15 dana, da vide kako je to bez te partnerke. Pa ja mislim da su to velike iskušenja, posebno za muškarce. To sigurno, to jesu, to se slažem da jesu, ali to je test stabilnosti. Da se vrati s novom ženom. Pa sad, ako vi niste sigurni, bar jedno. Ne, tu ima ona rečenica koju ja uvijek savjetujem u vezi sa, ako raskidi mirišu na raskid, možete da kažete, ako ta osoba ne misli da našim raskidom nešto gubi, zašto bih ja mislio?
I onda tako namestiš da razmišljaš. E sad kad ste malo pre spomenuli taj razvod, da ste razvodni terapeut, šta se dešava sa tim morem nakon duge veze, nakon dugog braka, koliko je preporučljivo tada otići sa svojim prijateljicama, prijateljima i tada u tom periodu životnom imati neku ljubavnu avanturu? Ako su se partneri umorili od zajedničkog života, pa prosto ne pričamo ako je sve okončeno. Ne, oboje žele da odu malo sami, negde da se izluftiraju, da razmišljaju, da rezimiraju svoj život, to nije loše. Ali ako nešto im ne funkcioniše u tom, previše su opterećeni, retko su zajedno, ovaj radi jedne smene, druge, svašta nešto, i onda treba da idu zajedno na odmor, jer onda će na odmoru biti 10-15 dana nikako u jednoj odvojeno sobi, zajedno, relaksirano, po ceo dan idu tamo na obroke, na plažu, uhodano i imaju mogućnost. Ali da li su ljudi više spremni i više otvoreni, recimo, za neke avanture ukoliko su izašli iz duge veze ili braka? To vas pitamo, da. Bojana na to ciljala. Nakon raskida i nakon razvoda šta činiti? Da li otići i imati ljubavnu avanturu ili ne? Znate šta kaže divno Oscar Wilde? Klin se klinom izbio. Ne, slušajte šta kaže divno Oscar Wilde. Kaže, posle, kad je neko ostavljen, slabići plaču. Malo jači, odmah idu, klin se klinom izbija i odmah traže novu vezu, a najjači su već imali u rezervu. Znači, ja sam bila samo jaka. Samo ste bili jaki. Znači, klin se klinom izbija, to je nesporno tačno, ali tu sad treba biti oprezan. Jer vi, ako ste raskinuli nešto, pa malo i patite, recimo, i tako dalje, više ili manje. Ne. Morate shvatiti da je sljedeća veza u koju ulećete ponekad prilično nekritično, zapravo ono što se zove prelazni objekat. I tako ga shvatite. Znate šta je prelazni objekat? Naravno da znam. Ono, prst mali. Prelazni objekat je, to je reč jedna iz dečje psihijatrije. Dakle, mama uspavljuje dete, da mali prst, pa hoće da izvuče dosta više, a dete stisne prst i ne da, znači još nije zaspalo. I, naravno, dete spava držeći mali prst. Sad, prelazni objekat, majka jednog trenutka kaže, ne mogu više 6 mjeseci, ovo beba uspavljujem, drži godinu dana, nego tutne neku lutkicu. Pa dete drži, sam ja i mislila kada sam rekla da znam. Dete drži lutkicu i to je prelazni objekat. Ka samostalnosti deta, posle možda spava samo i bez... Tako treba shvatiti prelazni objekat partnera, znači neko vreme dok ja ne nađem pravu i dok se beba ne osamostali, da sama može da spava i bez majke u svom krevecu i bez lutkice i tako dalje. Znači, ne treba ići klin se klinom izbija, lakše ćete zaboraviti tamo nekoga, ali treba biti oprezan da ne uletite ponovo iz nekog bedaka, da tako kažem, u jednu vezu koja opet može da donese raskid, bolan raskid. I ono da zaboli dokon. A bolje samo da je shvatimo kao prelazni objekat. Ali ja sam, evo, pristalica, naravno, druženja. Za mene je, često to govorio, homo homini sacerest, čovjek je čoveku svetinja. Ja sam pristalica biti sa nekim, to je psihologija, to je komunikacija, to je upoznate sistem vrednosti druge osobe. Mnogo... Mnogo je važno biti i družiti se u stvari, da. A da li je istina kako zračiš, tako i privlačiš? Kako zračiš, tako i privlačiš? To lepo zvuči, to je tako. Ali u praksi? Ali, sad ja imam jednu tezu. Naravno, vi znate, muški pol se obeležava kružići strelica, to su spermatozoidi, kao muškarac prilazi devojkama, udvara se i tako dalje, ali ženska je krug, pa... krst, je li to neka pasivnost, statičnost, to je uobičajeno da se to malčice nešto promenilo, pa kažu da muškarci prosto nemaju više hrabrosti da priđu devojci. Kaže, ako 4 devojke sede, to je smrt za muškarci, ne prilazi uopšte 2, može, ali 4, to je katastrofa. Tek da znate kako je psihologija... Dakle, 2 po 2 bolje da idu. 2 po 2, kako je savremeni, sad, Fata donela 102 marke iz onoga tamo prirode Umprofora, mu joj kaže, pa Bobo Gufato, kako to 102 marka, pa slušaj, morao sam nešto s onim Umproforcijom zaradim, nema čega kupio, pa dobro, ajde razumijem ovo 100 maraka, ali kako ove 2 marke, pa 2 po 2, kaže. Da, da. Apropo toga, par po par. Stari vic. I, znači, suština je u tome da vi kod izbora partnera procenjujete
kako će ići, koliko će ići, koliko će to, hoće li to trajati, neće li trajati. To je jedna međuigra obostrana. Ja rado kažem, žena bira muškarca koji će nju da odabere. Dakle, ona u stvari daje neke signale, znak i tako dalje, onda on kao hrabro prilazi i odabira. Ali danas se to kažu, svi se žale da je nešto poremećeno u toj komunikaciji. I mi ne znamo u stvari, tek ćemo da ispratimo možda koliko je, kad je počelo ovo sa internetom i tako dalje, ima jedno 10-15 godina. Tek slede nove statistike. Tek će da pratimo kad dođe ta generacija od 20-25 godina. Ja sam to skoro govorio, jednoj televiziji jedna majka mi je rekla, zamislite, moje dete 10-11 meseci, prva reč nije bila ni tata ni mama, nego YouTube. YouTube, ne YouTube, nego YouTube. Strašno. Mala beba, jer je naučila ovo ovako mrda, ono sa 7-8 meseci, mrda, čula ono slike prolaze. Čula kako se to zove i to je bila njena prva reč. Čula kako se zove i to je reč koju je ponovila, YouTube. Mm-hmm. Tako da, tek nam rastu dolaze, generacije da. Neke koje ne znam na šta, ali što kaže, na dobro izaći neće. Mm-hmm. Jeste to sjajno, imate enciklopediju na dlanu i sve, možete i komunikacija i sve je to divno. Ali osiromašena je ovo, neverbalna komunikacija. E sada, profesore, koliko je važno ovo sve što ste malo čas spomenuli, da se žene se uglavnom optreću? Da li će trajati, koliko će trajati, da li je on dobar partner, da li je on za avanturu, da li je on za vezu? Da li se uopšte treba optrećivati tim nekim stvarima ili se prepustiti toj nekoj, kao što reče Maja, energiji, hemiji? Zato što je vama, ženama, važnije, sad ja sam pisao celu jednu knjigu, nadam se da sam vas poklonio, muškarstvo naspram žene, gde to obrađuje. Mi muškarci možemo budemo i statistički je to tako. Ili u životu sa 10, 20, 50 žena. Nije bitno, žena sa mnogo manje u svom životu muškaraca. Jer je vama važnija stalnost, a nama promenljivost. To je tako, to je biologija, to je taj testosteron, to je peta osa, 10 kokošaka i tako dalje. I to je taj biološki pristup. Tako da, u tom nekom smislu, vi žene, važnija vam je stalnost, važnija vam je sigurnost partnera, a mi muškarci smo radije za slobodu. A šta je ispravnije, pošto imamo dve suprotnosti? I onda, da, to je sloboda i bliskost. Ja to obično... Mi više volimo pravite, bliskost. Vi volite više bliskost, a mi slobodu. I onda, i sad šta imate tu? Ja sam to volio da Neki kažem. Neki muškarci voli i bliskost i slobodu. Ja sam pričao u možda u vašim emisijama onu teoriju Voltinog luka, da treba biti malo odvojen, nezavisan, da bi mogla da sevne varnica emocionalne komunikacije, ja to tako zovem. Mm-hmm. Znači, Voltin luk, znate ono, elektrode su odvojene, pa seva varnica. Ako ste stopljeni, ta bliskost ne može da seva varnica. Mm-hmm. Vi ste jedno. Vi volite stopljenost. Moja teza je 90%, ok, 80%, 90%, onda ćemo deliti sve zajedničko, svašta ćemo pričati jedno drugome, ali 10% to je moje, samo moje, moje neko društvo, vaše neke prijateljice, ali drugarice. Ali nismo imali konkretan odgovor. Da li se treba opterećivati tim nekim? Ne treba se opterećivati, zavisi šta je vaša priroda. Da. Ako nađete, nađete, ako ne nađete, kažete... Uvek možete da kažete, svevišnji nije tako želeo. Jel onda to treba gledati kao iskustvo ali, više? Ali morate, ili... sve pitanje. Znate, sad je došlo je doba tržišta, nažalost. I svi mere, da li je, ma tržišta, naravno, i futbaler ide tamo u kupu. I šta je ponuda, koja je ponuda bolja? Koja je ponuda i šta je. Ali je velika konkurencija. I šta vi nudite? Ne, ja sad poenta je šta vi nudite. Da li vas dve, šta vi nudite? Da li nudite šta, kako, šta ste vi i tako dalje. Ja se danas neću, mnogo više očekuje. Neću ništa poentirati vas dve, ali ja sam imao neku emisiju i sad možda smo pričali o tome, ne znam, ali je simpatično, prilično i ružno, ali istovremeno simpatično. Dakle, gošća mi je bila jedna novinarka koja je napisala vodič za raspuštenice. I sad prva reč raspuštenica, to malo onako kao slanca raspuštenica i tako dalje, ali sad raspuštenica sa detetom. Pričamo o tome ko šta unosi, da li je to plus ili minus. A ona kaže, ne, drage dame, to vam je plus što ste sa detetom. Jer u Srbiji krava sa teletom uvek je bila skuplja nego bez teleta. To je baš divno poređenje. Ja sam baš oduševljena. Slušajte, to je Srbija. A muškarac sa detetom? Čekajte, i ne samo to. I ne samo to, nego u arapskom svetu, u muslimanskom svetu, ja sam bio ambasador u jednoj državi koja je imala 100 miliona muslimana, 100 miliona hrišćana, to je Nigerija, i
tamo se više cene žene koje su rotkinje, a ne nerotkinje. Tamo ćemo onda mi polako, nego me samo interesuje... Poslušamo jednu muzičku numeru. Da, hoćemo malo muzike, pa onda da se vraćamo. Slušamo, pa nastavimo. Se mene tiče, može. Da. Profesor doktor Jovan Marić je naš gost. Razgovarali smo malo o muško-ženskim odnosima, međutim, mene još interesuje zašto je sve to još leto dobro. Dakle, čemu pogoduje ovogodišnje doba? Pa da saberete sami sebe. Ako ste, recimo, prvih nekoliko dana sami, rekli smo možete ići sam, možete ići sa partnerom ili partnerkom. Ako ste sami, pa i kad ste sa partnerom, malo dobro je, po mom shvatanju, rezimirati malo svoj život. Dakle, odmarate se, pustite to malo i sad šta sam sve do sad uradio, šta još treba da uradim, da li ću ovo, da li ću ono, što kaže da prikupite neku energiju, neke ideje, zavisno od toga da li je ovo vas dve, vodite, po mom shvatanju, novinarstvo je kreativan posao, na neki način, jer vi ste televizijski novinari, ako tako to možda se kaže, ili voditelji, sve jedno, voditeljke. Dakle, tu malo, ja uvek savjetujem, najmanje 1-2 dana u godini, a na odmoru možete i više dana posvetiti sebi, u smislu to je obično ili nova godina ili rođendan, kada ceo dan meditirate i vršite rezime svog života. Šta sam do sada uradio, uradila, šta još treba da uradim, da li je pozitivno, negativno, šta treba da menjam i donesete neke ozbiljne odluke šta treba da menjate. Ponekad mi u psihijatri volimo da kažemo treba ukucavati terapeutske klinove u glavu ljudima. Šta to znači simbolično? Dakle, dramatično nešto promeniti. Ponekad treba da se desi mentalni, ne zemljotres, nego tsunami. To je još ovako malo snažnije. I to je dobro, snažnije. Možda ojača negdje, ali tako psihu. To je dobro da nešto revolucionarno promijenite. Kažete, ma dosta više, ovako sam živio na jedan način, sad ću to. Ali ljudi se dosta plaše promjena i mislim da zaista oklevaju kada do njih zapravo i treba da dođe. Ja sam pristalica dinamičnog života, to ne morate prihvatiti. Moj stav u životu. A tako vam je možda vaš karakter i horoskopski znak. To se slažem. Ali znate kako, dinamičan život, znate da sam imao i tri braka i tri deta i svašta nešto i tako dalje. Dakle, moja teza je... To je čak i bilo previše turbulentno za jedan život. Ma ne, bio sam i ambasador i direktor i profesor mnogih fakulteta i pisac knjiga i sudski veštak, radio sa ubicama tamo šta sve nisam radio, veštačio u Bosni, držao neka predavanja za vreme rata, išao na front, ma svašta u Hagu. A u čemu najviše uživati i u čemu ste najviše uživali? Ali suština je, sad sam potprilike tu negde podlačim crtu života, iako se još ne predajem naravno, ali i onda je, šta je rezime? Živeo sam zanimljivo. Znači, doći će vreme kad ćete podvući crtu života i kad onda, to mi je ostalo davno, davno, pre možda 50 godina, sećam se jednu 90-godišnju balerinu bivšu, koja je divno govorila na televiziji i kaže, pa kako vam je prošlo, znate kako mi je prošlo ovih 90 godina? Kao da iz jedne prostorije pređem u drugu. Znači ništa. Ovako to prođe. Kad krećete da rezimirate u poznim godinama, onda, ali to je više kraj. I sad Dučić, divni Dučić, to sam napisao. Ja vama dao moju knjigu koja je Sačuvati živce. Tu imate dosta Dučića i on kaže kako bi svet izgledao drugačije. Da počinje sa starošću, a završava sa mladošću. Pa postoji jedan film takav, da. Naravno, jer to je, imate iskustvo, da mi je ovo iskustvo i one godine drugačije. Pa biste vi volili da to tako može da počinje? Pa ne znam šta da vam kažem. Moja majka, recimo, je meni često govorila, meni i mom starijem bratu, uživajte deco dok ste mladi. I često govorila tu rečenicu, da su mi ovo iskustvo i... Ova pamet i one godine, da. Znači, o iskustvo, pamet i iskustvo, to se misli. I onda je to prosto mene teralo da je to uslovno rečeno živim burno i da jednostavno kažem svašta. Vi navijate da prosto čovjek treba da ima zanimljiv, jedan dinamičan i ispunjen život, a ne negde isprazan. To je moja teza. Naravno, malo pre sam rekao, čovjek je čovjeku svetinje. Dakle, uživam u drugom ljudskom biću. Ja moram kazati ovo, ja sam mnogo komunicirao sa ljudima, ne samo psihijatrijski, nego i ovako privatno. Je li to mnogo važno? I devojke i sve ostalo. I onda kaže, nisam ja pretjerano čitao knjige, lepo je čitati knjige, nije sporno, ja sam pisao knjige. Žorž Simenon, neki čuveni tamo književnik, kaže, pitao ga šta će, ne, kaže, ja kad hoću da pročitam dobru knjigu, ja sednem i napišem knjigu. To čuje njegova rečenica, ali ja sam voleo da kažem, ne čitam baš pretjerano mnogo knjige, šta me sad zanima što tamo neko razmišlja, ali se družim sa ljudima, jako sam
15 dana s nekom devojkom, recimo, i vi pričate svaki dan, pa to je knjiga, to je jedna pročitana knjiga. Gledajte, njen psihološki profil, pogled na život, sistem vrednosti, odrastanje, ono, gomila stvari, pa druga, pa treća, pa peta. Mene prijatelj kaže, ajde dođi u Cavtat, divno more, uživaš, gledaš, da služa, rekao, pa mi da se udvaram moru i zalivu i tom lepom pogledu. Jer ima tu neki devojak, jer ima nekih ljudi, jer ima ljudi, to je zadovoljstvo. E sad, imate tipove koji će da sedi i gleda u zelenilo, i sedi dva sata i gleda u zelenilo. Ili da peca od ujutru do uveče. Ali ste vi generalno zadovoljni? Da li biste nešto promenili, Jovane? Mislim, to pecanje, znate to pecanje, da vam ispričam, pecaroški vic jedan. Može, izvolite. Dva pecaroša, jedan baci desno, uhvati ribu, drugi baci desno, ne uhvati ništa. Prvi baci levo, uhvati ribu, drugi baci levo, ne uhvati ništa. Drugi pita normalno prvoga, kako ti znaš kad baciš desno, kad baciš levo, svaki put uhvatiš ribu, ja ništa. Kaže, gledam kako mi na stvar stoji u pantalonama, kad je na levoj strani ja bacim levo, kad je na desnoj strani ja bacim desno. On kaže, a šta da ja radim, meni stoji pravo. Pa budala jedna, šta ti tražiš na pecanju? Dobro, zanimljivo. Prema tome sve ste razumeli, dakle nema ništa. Vi ste meni rekli kao, a idete na pecanje i to. To je za drugačije karaktere. Ja ne idem na, to je za drugačije karaktere. Ali Jovane, šta kažete za vaše lično iskustvo? Da li ste vi zadovoljni sa onim što ste proživjeli? Kako ste živjeli? Ja mislim, naravno, naravno. Pa ne bi pričao o tome da nisam zadovoljan. I onda uvek ide ono pitanje, a šta biste, da ste sad ovu rečenicu, u sve moje to iskustvo, nazovem ga kako god hoćete, brojno itd. itd., šta biste promenili da ste se ponovo rodili? To je pitanje koje vi možete, naravno, ti možete našto starijim, uspešnim ljudima, uslovno rečeno, možete značio. Da li biste nešto promenili? Šta biste i da li biste? I svi kažu, psihijatri će vam reći, nije dobar odgovor, ne bi ništa. To je meni i neiskren odgovor. Naravno, naravno, ali ima ljudi koji će vam tako reći. Šta bi ja promenio? Pazite, ja sam bio prilično, ja sam u 23. godini završio medicinski fakultet i postao relativno, medicina trajala 5 godina, ja pošao sa 6 godina u školu, išlo mi je to neko učenje od ruke i tako dalje. I bio sam nekako kao ove nove generacije, malo povučen, malo svašta sam znao, čitao sve. Jednog trenutka sam se otvorio, da tako kažem, pa neka i drugi ljudi znaju šta ja sve znam. Neka doznaju šta ja sve znam. Ja sam malo otvorenije, gotovo drskije komunicirao. A pre toga sam bio malo sapet i uvek kažem, kada bi se ponovo rodio, drskije bi prilazio, odnosno hrabrije bih prilazio odlučnije devojkama do stepena drskosti. Do stepena drskosti, znači ružno. Ali to opet ima veze sa samopouzdanjem, je li tako, u tom nekom momentu? Znate kako, vaspitanje, muškarci, to je također dokazano. Mi muškarci se plašimo neuspeha. Našto narcistične ličnosti, priznajem, evo imao sam nekakvih narcističnih elemenata u sebi. Naravno, kao psihijatr sam radio dosta na tome da to obradim. Narcizam je pogubna stvar, vrlo ozbiljna. I, znači, u tom nekom narcističnom stilu, a šta ako budem odbijen? A šta ako kažemo, ko te bre šiša i tako dalje? I tu sam verovatno niz situacija gde sam procenio da ona možda šalje neke signale da ja treba tu da priđem. Ali danas je, profesor, totalno drugačije vreme. Muškarci više nisu ono što su bili. Ali da li možemo da... Ne znam, vi to treba da znate, da procenite da li... Žale se devojke da im muškarci ne prilaze i žale se muškarci kako imaju problem da priđu devojci. I kad pogledate tamo, 4 mladića, svi nešto kuckaju, 4 devojke, svi nešto kuckaju. Da, ima i toga, naravno. Nikakve komunikacije između njih. Ali uglavnom se devojke žale da im pogrešni prilaz. To je mnogo veći problem. Bolje da ne priđe nego da priđe površnik. Sad je pitanje šta je pravi. Znate, mister pravi, vi ste ono posle seksi grad, pa mister pravi. Ko je mister pravi? Ej, to je sad druga tema. Ja mislim da vi, žene, imate prevelike zahteve koji se plaše muškarci. Muškarci ne mogu da ispune sve te zahteve. Ali i muškarci danas imaju i prevelike. Obrazovanje, izgled, pare, mislim da ne pričam, socijalni status i tako dalje i tako dalje. Sve biste hteli jedno mesto. Sad je pitanje, ja sam malo pre postavio vama pitanje, a šta vi nudite? Šta je to tržište? Ko šta nudi i ko je koliko spreman da to i tako dalje. I tu ima... A se slažete da i današnji muškarci previše traže od jedne žene? Da to negde obostrano, ogromno očekivanje? Da idemo do Dučića, tražio je, muškarac uvek traži i žena isto traži i dete, muža i roditelja i oca.
dete, da muškarac da u ženi dete, da može da zaštitnički pokaže mačo i tako dalje, partnerku, znači seksualnu i tako dalje, i majku u ženi da brine kao njegova majka, da ga neguje i tako dalje. Muškarac isto tako, ali obrnuto, znači, odnosno devojka isto to, ali obrnuto. Zaštita traži oca, ovo traži partnera i dete da može da neguje, da brine, vi volite da brinete o drugome. Tako da, to su neke potrebe polova, gotovo identične, ali šta se traži? Traži se, mislim, ono, znate, kaže, mora da prorade, kako beše, leptirići u stomaku. Yes. Da li će to uvek da prorade? Da li to krene veza onako, pa kad krenu prve reči, pa reči, pa reči, pa onda i zavolite nekoga, pa ga upoznate, pa... Znate, tu imate, to su isto dva pristupa. Ali treba pratiti te leptiriće ili su oni ipak neka lažna uzbuna? Može da se, pazite, to je isto dosta razrađivano. Šta se krije u tome? Možda smo i pričali o tome, ne znam, ali ako smo pričali kao repeticio est mater studiorum, ponavljanje je majka znanja. Dakle, ideja je, zašto odmah prvi pogled pogleda i kaže s ovom osobom mogu, s ovom osobom ne mogu? Zato što nesvesno, brzo se spoje tamo centri za seksualnost, onom moždani i centri za intelektualno, kognitivno, takozvano procesuiranje, zaključivanje sa ovom osobom, ako se spoje njene i moje osobine, rodit će se idealan potomak koji će na idealan način produžiti ljudsku vrstu. Dakle, opet se vraćamo na biologiju. Pa to je, evo, sad malo pre sam počeo o znojenju i znam da sam nešto, da mi je ostalo nešto nedorečeno. U znojenju koje se javlja sad letnje avanture, vraćam se na tu temu, postoje ti feromoni. Znaš to kod muškaraca? Androstenedion, jedan hormon, feromon, koji je osjetljiv na čulo mirisa žva žena. Tako da ponekad miris čiste kože je zapravo miris partnera. Insistiram na čistoj koži, jer to je važno. Po mirisu se nekako spojimo, da. Pa imate, a to je opet taj životinski. Životinje njuškaju i po mirisu, kao što znate, se procenjuju. Znači, taj biološki pristup, kažu da nije nevažan, pa pođemo dalje. Poljubac, recimo. Kad imate sladak poljubac, imate gorak poljubac, kiseo, takozvani. Sladak je, opet se razmenjuje pljuvačka, neki DNK u pljuvačci. To je sve medicina. Sad to medicina proučava. Ranije se to znalo nešto, ne ume da se ljubi, ljubi se, grizuje za godinu. A u stvari je DNK. Znam šta, a u stvari je razmena, gorak i sladak poljubac. Ali možemo da zaključimo ovo i da nekako vam postavim konkretno pitanje po vašem mišljenju. Da li je bolje da se kajemo... Smo pričali... Ne, postavit ćete pitanje, ali... Ne, kad smo kod poljubca, moram to da kažem... Ja molim vas, profesor, samo neka postavim manje ovo pitanje. Moram da vas pitam. Vrlo je važno. Dakle, da li je bolje da se kajemo zbog nečega što smo uradili ili zbog toga što nešto nismo uradili? To je ovo putuje sutra, jedno večer i... Zbog onoga što niste uradili. Moj stav je. Da se kajemo zbog onog što nismo uradili. Jeste, što niste uradili. Jer je to... Pa kakav je onda to dinamičan život? Ne, radoznalost. Pa kajete se što niste uradili. Dakle, bolje uraditi pa... Što niste pristali, što niste stupili u vezu, što niste... Nešto vam je procenilo i rečeno, neću to da uradim, odustajem. Dobro. I onda imate kajanje. I onda imate kajanje, znači ne bolje, nego se kajete. U tom smislu sam mislio kajanje nije dobro. Aha. U tom smislu kajanje, to kajanje, u ovom shvatanju nije dobro. Ono što ste uradili ne vredi kajanje. Ja sam tu pristalica da dobro razmislite. I kad kažete poslije toga imate pogrešan izbor, što sam to uradio bez veze, kako sam bio tako ludi, to sam uradio, to sam potpisao, ne. Procenite i kažete, u to vreme ja sam dosta razmišljao. Doneo sam takvu odluku. Ali ako nismo dosta razmišljali... Zato je moj savjet, razmišljajte. Uvek razmišljajte. Pa dobro, kako sad mi naši gledalci mi kažu na moru, da toliko sad uvećaju i da... Super ego, posle 10 se umorio. Uključite malo. Pričali smo nešto o emisijama. Ja sam imao jednu emisiju u kojoj sam svoje vremeno kad sam vodio, gosti su mi bili Vuk Bojović, pokojni, i Dule Stanojević, bio tad direktor Narodnog fronta, čuvene klinike. Je li tako? Kako ženke, to je žene, biraju mužjake, to je partnere. I
Pitao sam Vuka Bojovića, tačno je, košuta bira Jelena sa najvećim rogovima. A pitao sam onda moga prijatelja ginekologa, a da li i žena bira muškarca rogonju? I šta je on rekao? On je rekao, to ćemo posle, polako. Doćemo sami do tog zaključka. Znači, nije dao odgovor. Nije dao odgovor, ali otprilike vi žene grešite tu što želite dominaciju. I malo, malo, i ono, znate, prve godine braka bori se muškarac za vlast, druge godine braka bori se za ravnopravnost, treće godine braka bori se za bolji ručak. Pa dobro. Dobro, nastavit ćemo mi ovaj razgovor. Bilo je tu dosta zanimljive priče. Ja se nadam da smo našim gledalcima dali makar neke konkretne odgovore i savete. Ali ja treba vas dve da pitam malo više. Opet imamo neku pitalicu. Ja obožavam vaše pitalice. Ne, ne, ali neću vas ništa pitati, nego u sljedećoj emisiji ću malo ja više vas da pitam. Ajde, evo za sam kraj. Bilo bi to interesantnije za gledalce. Mi smo samo vam kažemo, profesore, mi smo prepričavali vaše pitanje i pitali smo mnoge naše goste, a ono pitanje koje ste postavili Maji i meni. Da li ste više za varijantu? Za bar jednom. Za bar jednom i još jednom. Da, da, to je. To smo pitali većinu gostiju. Ali evo, vama, za vas sada, vašu koleginicu, zašto vi sad kažete, puste, puste neko nam postavi to pitanje? Zato što se jako dobro poznajemo. I šta stoji iza toga? Zato što smo vas pozvali, jeste nam potrebni. Jedno veliko interesovanje. Čik, kažite, šta se krije iza onog pitanja koje... Dobro, ostaću mi to za... Razumeli ste vi sve. Da, ja sam razumeo, ali zbog gledalaca neki oni razumeli. Aj, gledalci su razumeli. Oni nas već jako dobro poznaju. Znate kako, psihijatar, ja sam psihijatar, niste rekli da sam psihijatar, mnogi kažu psiholog. Ne, to je velika razlika. I velika jeste razlika. I onda kad ja tako izlačim neke zaključe, kaže, to je tvoja profesionalna deformacija. Ja kažem, ne, to je moja profesionalna deformacija. Informacija. Dobro, vi ste svakako u prednosti. Puna informacija, da, iskustva. Ništa, onda za sljedeći put pripremit ćete pitanja za nas. Jel imate za sam kraj jedno kratko, ali slatko pitanje? Da vidimo na čemu smo sada. Da li smo napredovali? Jeste vi pronašli tu osobu koja je slatka? To je pitanje za vas. Za mene ili za Mariju? Za vas, za tebe Bojana. Za vas, jer vi ste na neke situacije iz vašeg privatnog života, uslovno rečeno, i onda... Moguće, moguće za vašu sreću koju treba da zračite na okolinu, na članove porodice, znate na šta mislim, je vrlo važno da vi isto tako budete i to intimno zadovoljni i srećni. Kako da ne, ali trenutno nisam. Majo, vi odgovorite. To nije bilo pitanje za mene. Ili ste pitanje za moju kolegu? Ne, ne, bilo ono vaše pitanje njoj. Istina, vi se dobro poznajte, pa je bilo pitanje, ali... Mi volimo malo da se našalimo. Sljedeći put onda smo spremne za vaše pitanja i za naše odgovore. Mnogo vam hvala što ste bili danas. Ja sam više gledao u vas, zato što više volim da... Ne volim profil da me se snima zbog toga samo ovi... Ja sam mislila da mene više analizirate. To je zbog ove kamere koja je vam fascinantna. Vi sve to lepo znate, vi ste, da kažemo, na neki način i televizijski čovjek. Puno vam hvala na ovom divnom gostovanju, uvek se lepo sa vama ispričamo. Vrlo brzo se družimo sa nekim jesenjim avanturama i temama, da, jel može? Da, naravno, naravno. Hvala mnogo. Sad je sporno, pričat ćemo o zimi, kad se natrontamo sa ovim, onda se ništa ne vidi. Pa ovo je studio, ovde je malo drugačije. A žena mora da bude, po mom shvatanju, erotski praznik za oči muškarca. Slažemo se, zašto da ne. Ali možda o depresijama, septembar, oktobar, jesen, kiše, to je isto vrlo zanimljivo. Ovo isto kad pričamo sada o toploti, vidite koliko ima samoubistava. Pratite malo novine, onaj ubio tamo ženu, pa i sam... Doktor nam je rekao da ne pratimo crnu kroniku. Pa sam izvršio samoubistvo, pa onda neki dan skočila neka devojka. Tako da vrućine nisu dobre za mentalne bolesnike ili one koji su mentalno labilni i tako dalje. Mi to psihijatri dobro znamo, dosta agresije i samoubistava. Eto, pričat ćemo, to neka bude neka naša naredna tema. To je posuvraćena, retroflektirana agresija. Mi ćemo više se fokusiramo na ovim lepim stvarima. Jer mislimo da nekako ljubav sve spašava. Najbolja zamena za psihijatra je ljubav. Ili ljubav na avantura ako već nema prave ljubavi. Ja često kažem, najbolja zamena za psihijatra je ljubav. A pošto ste pomenuli depresiju, ja sam napisao jednu knjigu, ponosan sam na naslov koji sam dao toj knjizi, Depresija povlači očajnički krik za ljubavlju. Jao, ima i toga. Dakle, sve polazi od ljubavi. Jeste, kada smo prazni, odnosno kada nemamo tu ljubav, onda često padamo u depresiju. I onda sam napisao jednu knjigu Ljubav, seks i depresija, a to je redosled ženski, ljubav, pa seks, pa eventualno depresija, muški obrnuto, prvo seks, i onda obično napišem posvetu, ljubav je čudo,
budite u čudu. To je negde poruka za sam kraj. To je poruka. Hvala mnogo još jednom. Pauzu pa se vraćamo u studiju.